Očekivao sam ipak od tebe žešću borbu. Pa, borila sam se i izgubila sam. Shvatila sam da mi je jedino Mila važna. Zato sam odustala. Ne želim da moja kći pati zbog mene. Zbilja si to shvatila? Da, Edo, zbilja sam to shvatila. Uostalom, nisam ja baš tip koji voli plivat uzvodno. To je gubitak i vremena i energije. Ja sam praktičan tip. Nego reci ti meni, zašto si ti zapravo došao? Jer sigurno nisi došao samo zato da me vidiš. A zašto ne samo zbog toga? Joj, pa da, ja sam zaboravila. Pa ti se brineš za mene jer si jako zaljubljen u mene i ne možeš prestati misliti na mene. Upravo si.